Nakon još jedne uspešne Mićine igre istine, veliki šef je poslao punu kutiju nagrada. Marko Petrušević Petrući je unuo u kuću i stavio na sto. Zadrugari nisu sačekali ni sekund, već su odmah počeli da se grabe za stvari i svako je uzeo šta je stigao. Ivan Marinković je uspio da uzme cigarete, a potom je krenuo da ih deli sa drugarima koje su bile potrebne. Sad donesite ostalo da delimo, rekao je Ivan. Valentinin dve cigarete jer je bila bezobrazna, uzela je ono i sabotirala igru istine, dodaje Marinković. Odvratan si, gadiš mi se kretenu, vidit ćeš šta ću ti napravim od danas, pobesnala je Valentina. Šta ti glumiš, poštenje, lopov deli. Ti i Marko ste ukrili cigarete, šta ti deliš, ko si ti da deliš, pobesnao je Miki i udario Ivana po ruci. Obezbeđenje je hitno uletelo u belu kuću, dok su se Ivan i Miki čašćavali uvredama. Da li će zbog ovog udarca Miki biti diskvalifikovan, ostaje da vidimo.